čestitam protiv svojih, znaš kako, veoma je teško, dao si na one osudne koševe, ali je borba bila velika. Mali broj koševa, što nama ne odgovara. Da, znali smo da će biti teška utakmica, iskreno, prvo poluvreme smo odigrali veoma nervozno i otud nekim da kažemo, ajde, takav rezultat na poluvreme. Na kraju, eto, uspešno smo preveli utakmicu kraju na neko naše iskustvo. Moram reći da je ovo bila jako teška utakmica, s obzirom da su bodovi sad u ovom drugom delu sezone najvažnija, pogotovo kući. Mnogo je teško i zbog toga što ste ostali toliko koliko ste ostali i prosto, ja sam malo pre rekao Rašiću, svakam čas ja vam se divim, počeo sam da vas volim kao sinove. Dobro, znate šta, jeste teško, ajde guramo i vidjet ćemo kako će biti. Samo naprijed, hvala. Čestitam.